poslanici, pred vama je odluka predlog drugog rebalansa budžeta za 2019. godinu. Zaista mogu da kažem da smo veoma zadovoljni postignutim rezultatima zbog toga što ove godine planiramo rekordan priliv sredstava u budžet koji je projektovan na iznos od 3 milijarde 147 miliona. Dakle, u ovoj godini očekujemo da premašimo tu cifru 3 milijarde dinara. Naravno, efekat zbog čega ćemo premašiti ove 3 milijarde dinara se ogleda u pre svega pomoći države za izgradnju pozorišta, pomoći države za uređenje komunalne infrastrukture oko zgrada pripadnika snaga bezbednosti, takođe pomoći države oko izgradnje gradskog parka. Sa druge strane imali smo ostvarane prilive od prodaje zemljišta gde smo prodali zemljište za 3 puta veću cenu nego što je bila procena poreske uprave. Radi se o zemljištu dole ispod Rode marketa. Ukupna procenjena vrednost je bila 76 miliona, prodali smo je za 262 miliona dinara na licitaciji. Ja zaista moram da se zahvalim i Lidlu koja je učestvovala u toj licitaciji, ali naravno pre svega Češkom Imo-Balkanu koji će sledeće godine graditi tržni centar na toj parceli. Dakle, ono što smo mi sa naše strane uradili, to je aktivan rad na ažuriranju poreske baze, naplati zaostalih potraživanja. Ove godine smo imali i privatizaciju Simpa Cveća, od toga smo ostvarili oko 30 miliona dinara zaostalih dugovanja po osnovu poreza, ali i od usluga koje je pružala Uprava Banje za isporučenu toplu vodu. Takođe imali smo i privatizaciju hotela, imali smo pojačani efekat ažuriranja poreske baze u ovoj godini koji je doprineo oko 30 miliona dinara u budžetu grada. Svi ti zajedno faktori su uticali da probijemo tu magičnu cifru od 3 milijarde dinara. Ja zaista želim od srca svim rukovodstvima u narednom periodu da ostvaruju budžet kao što je ovo rukovodstvo ostvarilo u ovoj godini. Naravno, oko pravne osnove pričao sam o efektima, takođe imali smo i povećanje od poreza na zarade oko 20 miliona dinara usled povećanja zarada u javnom sektoru, ali minimalne cene rada. Takođe imali smo investitor Danski Kentaur je došao u industrijsku zonu i zaposlio 120 ljudi. Naravno, projektovani prihodi su 3 milijarde 58 miliona, projektovani rashodi i izdaci su 3 milijarde 56 i budžetski suficit od 2 miliona 740. Budžetski suficit u 2019. godini je maksimalno oprezno planiran. Mi smo maksimalno procenili rashode za kapitalne investicije i u zavisnosti od toga kako će napredovati dinamika radova i prispeća faktura do kraja godine zavisit će i ovaj iznos suficita. Ukoliko budemo dobili fakture za izvođenje radova u ulici Bore Stankovića u gradskom parku, asfaltiranje ulica na teritoriji grada i još neke projekte koje imamo, ovaj suficit, realni suficit će biti približniji ovom planiranom. Ukoliko mi dobijemo, ukoliko se ta sredstva sačuvaju na računu, suficit će biti mnogo veći u budžetu. Taj višak sredstava koji ćemo ostvariti ove godine se čuva namenski za završetak Bore Stankovića i za završetak vrtića u naselju Raška, kao i za realizaciju gradskog parka. Tako da što više sredstva sačuvamo u ovoj godini, imat ćemo više za trošenje u naredbi. Naravno, šta smo radili ove godine? Zaista kruna rada ovog rukovodstva jeste završetak i otvaranje pozorišta Bore Stanković. Započeli smo ulicu Bore Stankovića, rekonstrukciju gradskog parka, obilaznicu u slobodnoj zoni se privode dokumentacija kraju kako bi se izvršila potrebna sanacija i u sledećoj godini pustila u rad. Nastavlja se sa izgradnjom vrtića u Raškoj
izgradnja zadružnog doma u Dubnici, izgradnja gradskog stadiona. Kao što vidite, ove krupne kapitalne investicije ne bi bile moguće bez pomoći države. Mi smo ove godine ostvarili oko 450 miliona dinara više sredstava iz republičkog budžeta nego što bi ostvarili po redovnoj proceduri. A od 2016. do 2019. godine ukupno 830 miliona dinara više sredstava iz republičkog budžeta je došlo u naš budžet nego u ranijem periodu. Konekcije, politički faktori su najviše uticali na to, ali sa druge strane i kvalitetne ideje i razrađeni projekti na kojima se radilo od početka ovog mandata. Kada uporedimo od 2009. do 2019. godine, vidimo da ćemo u 2019. godini ostvariti ovaj rekordan prihod u budžetu i to ono što sam rekao, grad Vranje bi sasvim drugačije funkcionisao da svake godine ima po 3 milijarde sredstava u lokalnom budžetu. Imalo bi za komunalnu izgradnju i za ostale sve aktivnosti i nadležnosti koje finansira i mora da sprovodi grad. To je što se tiče, i ovo sam zaboravio da kažem, najveći kvalitet ovog rebalansa budžeta jeste što je učešće kapitalnih investicija u ovom budžetu. Ovdje vidimo prihode, ali imam kasnije i grafikon za rashode, 27%, odnosno 860 miliona dinara ide na kapitalne investicije ove godine. I to je zaista možemo okarakterisati kao razvojni budžet, ima razvojnu komponentu. Pored toga mi smo uvrstili i sredstva koje je država preko Puteva Srbije uložila u Vranjsku banju, asfaltiranjem ulica, pa nismo uključili i centar za vanredne situacije koje se gradi preko punkte. Znači, sve zajedno te investicije prelaze milijardu dinara i zaista ja mogu samo da skinem kapu svim političkim činiocima koji su uticali na to da se pre svega i predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću i premijerke Ani Brnabić, ali ovde lokalnom rukovodstvu koje je uspelo da približi Vranje Beogradu i Beograd Vranju. Taj fokus države na Vranje koji je promenjen je, ja mislim, i najveća vrednost koja se ogleda kroz ovaj povećani budžet. Ja zaista želim da se ovakva podrška države, ukoliko se ona ovako nastavi, ja sam siguran da će ovo rukovodstvo najbrže rešiti probleme građana na terenu što se tiče komunalne infrastrukture, jer mi bez pomoći države ne možemo da sredimo našu komunalnu infrastrukturu. Bili smo na javnim raspravama i ljudi zaista imaju velike probleme decenijama, nemaju asfalt, nemaju kanalizaciju, nemaju vodu, a ta komunalna infrastruktura je jako skupa. Mi iz našeg budžeta možemo oko milion i po evra da izdvojimo za te namene, a godišnje je potrebno negde oko 6-7 miliona evra. To je što se tiče rebalansa budžeta. Kažem, čestitam pre svega gradonačelniku grada Vranja što je uvažio i prihvatio činjenicu da lokalne samouprave ne mogu više da funkcionišu kao što su funkcionisali ranije. Sada svaka greška u proceni prihoda se skupo plaća. Ukoliko pogrešimo i kažemo da ćemo obezbediti neku komunalnu infrastrukturu ili kapitalnu investiciju, a da nemamo obezbeđena sredstva, naši zaposleni u sistemu neće dobiti zarade kada taj račun dođe na naplatu. I ja zaista mogu da se zahvalim njemu kao na rebalansu budžeta zato što smo ove godine uspeli da razdužimo grad za 160 miliona dinara. Izašli smo iz ovog velikog ugovora sa Trejsom. Ove godine smo isplatili oko 65 miliona dinara za njega i odmah nakon toga smo krenuli u komunalni program i videlo se na terenu da čim izađemo iz tog velikog ugovora, odmah je krenulo asfaltiranje, ostalo su sredstva za finansiranje. Takođe, svi budžetski korisnici su izmirivali obaveze u roku 45 dana. Dakle, ovo rukovodstvo nije generisalo ni jednog jedinog dinara duga i naravno na
treća stvar, nastavljen je investicioni ciklus koji će se završiti budžetom za 2020. godinu. Hvala. Čuli ste uvodno izlaganje, da li se neko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu.